lepota života je s tvoje leve strane. Dobrodošla. Bolje vas našla. Ja bih ovu priliku iskoristila da pozovem sve ljubitelje Gusala i epske narodne poezije da dođu i prisustuju koncertu 23. aprila u Ruskom domu sa početkom u 19. časova, jer je ovo jedan interesantan način da sačuvamo našu istoriju od zaborava i naravno da sačuvamo tradiciju. Cena ulaznice je pristupačna za sve u pitanju je simboličnih 200 dinara, tako da ste svi pozvani u A Ruskom dobro, reci, reci ti meni uh, ovaj, koliko ti voliš gusle? Voliš li tu muziku? A, uh, pa ja sam od skoro tek počela da se interesujem za gusle i dopalo mi se zato što je to jedan lep način da se sačuva istorija. Ti si u ovoj tarici. pesmi tradicije. lepa Nikšićanka, ali tako? Hvala lepo ako vi tako kažete. <laughs> Evo da čujemo pesmu i pozivnicu za koncert u Ruskom domu. Izvolite.